Nuovo un bucchio a me, io se vuoi. Mislim da su mi roditelji sad presrećni, definitivno. A to si razgovaraju. Ljubim. Ajde. Ja bijem ti dan kad uđo pođe. Primakri ga malo vam. Ako ću... A, stavit ću ja kod pođe. Samo da ga spusti. Zvara ga ko siroče. Uš na pođe. Uš na belo i ti. Iš. Gust, kada mi se kurče, kada mi žište tu, kada mi se udara. Jo, ja bih zadavila, kada mi se kurče tako. Ona ne daču, ona šištu. Kome šištiš, a? Samo mi ne uđe neka buba u glavu. Oće u mali mozak. E, Milja, a znaš kako ovako Miljana spava? Ovako stavi noge, ovako spava. A ti ne znaš, ima slike jedna, brat, iz onog realitija.